ona ima 35 godina. Ona je malo ovako klonula, ali pokušava nekako da se izvuči svega toga, ali sam ovaj sistem nju gazi, ima zakazanih tih zračnih terapija, u dogovoreno vreme to nikad ne bude tako, uvek se čeka po sat, dva. Moja sestra 20. juna ujutru se budi i kreće za posao. Dok se spremala da krene na poslu, ona se onesvestila jer je iskrvarila. Otac je pozvao hitnu pomoć koja tada nije htela da dođe. Opravdanje je naravno bilo zbog COVID-a. Kasnije oko 7 sati ujutru odlazim ja i vodim je na ginekologiji gde bude primljena. Tamo je rađena keretaža gde posle 7 do 8 dana stiže rezultat da je u pitanju karcinom drugi stadijum. To se sve izdešavalo 5. jula i naravno rečeno nam je da spremimo potrebnu dokumentaciju za operaciju. Operacija se odlaže zbog nedostatka anestezijologa jer nemaju dovoljno doktora za operaciju. Bićete pozvane za 2 do 3 dana, međutim tih 2-3 dana ništa se ne dešava. Sistem funkcioniše, operacije se redovno rade, nema nikakvih zakašnjenja. Svi hitni slučajevi biće primljeni, međutim moja sestra sa karcinomom drugi stadijum ne znam da li spada u hitne slučajevi ili ne. 8. septembra moja sestra ostaje u bolnici, operacija bude uspešno, posle 7 dana je puštena kući. Posle 10 dana stiže patološki nalaz u kome piše da su blago zahvaćeni limfni čvorovi, da ima blagih metastaza na tim limfnim čvorovima. Ja iskreno mislim da je moja sestra operisana jula meseca, do toga ne bi došlo. Ja lično mislim. Ona je zapravo operisana tek nakon vaše intervencije. Tako je. I preko medija i preko direktnog gradonačelnika. Tako je. Sadašnje, da. Ali smatrati dalje da je to ipak bilo kasno, zašto? Kako izgleda borba sada? Što se tiče hemoterapije, odrađene su 3 hemoterapije. Pored tih hemoterapija, njoj je uključen fraksoparin koji prima od septembra meseca do dana današnjeg i moraće da nastavi njega da prima do daljeg. Ali sada smo u borbi sa tim da fraksoparina nema više. Fraksoparin od 0,6 mg je povučen, tako nam je rečeno i svim ovim farmaceutskim kućama, da je povučen i da se daje pacijentima koji boluju od COVID-a. Ne podcenjujem ni pacijente od COVID-a koji su bolesni, ali mislim da tako da države i institucije ne sme da zakasne i da se osvrnu malo prema onkološkim pacijentima i svima njima koji je taj fraksoparin potreban. Ona inače prima 2 dnevno, ali sada toga više nema. Ja sam pre svega besna. Besna sam na sistem, na instituciju, na državu. Možda i lekari nisu svemu tome krivi, ali sama institucija kao država treba da sagleda malo i ove pacijente. Treba i njima da se pomogne. Nije samo COVID u pitanju. Postoje tu još pratećih nekih dijagnoza koje jedno ide za drugim. Ali verovatno da je samo njima COVID u pitanju.